If a member of your team escaped to go... Ti imaš 52% dobrosti. Čera ti držim vrata, ej. Vuliću, gdje je pobjegao, možda znaš? A ti njega vidiš cijelo vrijeme, Vuki. Da. Rekao si da ga vidiš. Ne vidim ga. Kako si ti lažo? Prošlo je tu, gledaj. Nekad ga vidim. Sad je prošlo. A to i ti kad prođeš onda se... Jel? Da. A šta me zove? To si ti prošao sad. Šta je? Da. Šta si rekao? Isuse! Ne! Fuj! Isuse! Fuj! Zašto ga nisu usliko Mirona? Fuj, nisi imao aparata, fuj! Daj, pusti Bog te tu da riješim. Fuj! Ne! Fuj! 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 Oj, odvratno Ovo je bilo. ružan Ajde, Da. čovjek. Da. Znači, ružnijeg u životu nisam vidio. Fuj! Fuj! Tako sam ti zaštitar. Idem rekao, vidi šta piše na knjigi, sami se stvorio pred facom. Vulić, ja ne znam više šta da radim, mata se. Ja kuđem unutra, ja sam mrtav. Šta si ti uopće vidio koji kurac? Njegovu glavu ružnu. Pa, ali nam to što Gledao ode? fingerprintsa, zgledao fingerprintsa ili ima? Ne znam, ovo... Jesam, nisam ništa vidio. Zatvorio mi vrata. Onak, jako hladnost je bilo, onako kad si rekao ovaj hunt, onak, kad je hladno, onak, jako više napada i brži je. Da, i jako je brz. Da. Marija mene zove i kaže mi da uđem u kuću. Kako sam se ja usro, znači gol. Ja nisam znao da to duh ili to ti, Bog te ne da je. Tako neki weird fucking sound bio. Ček sam malo. A šta ćemo mi sad napraviti? Jel? Ajde, treba nam još jedan trag, znači moramo... Kak ćeš ući kad je ovaj ubija, Bog te? Fingerprintse. Pa i... Na koliko ti je... Ma kog ubija? Pa nije nikog ubio, mene je ubio sam. A gledaj, tebe mrtav tu ležiš, kaže koga je ubio, nikog ubio. Tebe sanity na 80%, tebe neće podragat. Da. Znači tebe neće podragat. A bude me mjesto te plašio, neće. bude me plašio. Dobrog iz 8 do 6. A ne mogu. Ajde reci gdje je on i onda će ući. A kojiš ne vidim ga cijelo vrijeme. Ajde daj mi ovu lampu jebenu, za... Koji? Pa ovo za jebena fingerprinta. Čekaj. Nosiš i ni koristiš cijelo vrijeme. Evo ti, tu dolje. Šta imam? Okej. Znači, oj, bož dragi. Ajde ulaz unutra. Znači ti si onak... Aj Mirone, stan. Ti me jebeš više kad me plašiš s leđa. Čekaj, pomalo. Bog, da. Ti doslovno sad istrče van vrištići, Bog, da. I sad onda ćeš da, boj ti unutra, id. Pa meni se stvorio pred facom, nemoj me jebat, Bog te. Da to u životu ružnije u stvorenju nisam vidio. Pa ja gledam jedno, Bog te. Ajde, bjež unutra. Ne mogu, bože da. On još nije ošao. Treba nije. pucati neku muziku i mutat sound, onda bi možda ušao. Treba neki chill. Ja, a šta ako on zatvori vrata, ja sam ja u kurcu. Ma da, ja ne smijem presmrti unutra. Pa a to mene brine. Ajde, ulaz unutra, ti imaš 82%. Jel on što je ispisao knjigu, Vuk, ja provjerim. Moraš ti vidjeti. Da, njemu ne piše ništa, njemu on sam vidi knjigu. Gle, ja provjerim to ovako. Ako mene iskoči, iskoči mi u lice 100%, imam osjećaj. No ne bi trebao, imaš 82%. Mira, nemoj, ne znaš ti šta, ja na tebi treba sve da... A zašto mi ne možemo sam random guessat? Ne može.
Mislim, možemo, ali ćemo imati para manje. Ne može. Ne može. Čuga, bok te ovaj, ti si mrtav, tebi se ne vrijedi. Evo pustit ću. kupaonic je. Jebote To je- led, Miro ne. To je prvo, ja. Fuck it. Da, I kako ja sad uđem unutra kad on unutra čeka mene? neće. Ne čeka. On se to tušira. Moguće. Čujem Da. bok te vodu. Gledati mamu kak se kupa gola. Ja nema biti zabrzo. Aj, mate, Ma ulazi nema unutra, otisa, lijevo, ma nema da vidiš. otisa, pa nema ništa. Lijevo, Prva moraš. Moraš probaj pričat sad s njim. Aj, mate, ti pričaj s njime. Bre, nećeš pričati s njim da me jebeš. Ja ne smijem ući unutra, mene će odmah ubiti. Ako on, jesi normalno, je, mi tu, ne, Da. ne. Pussy ass boy. Pussy. Pa nije čudo zašto tata nije dao da pustiš pištolj. Ha?